Ovo je priča koja slama srca. Devojčica koja je pobegla iz kuće strave u Brčkom imala je samo jednu skromnu želju, ljubičastu haljinu. Ali iza te male dečje molbe krije se horor koji je potresao ceo region. Policija je prošle sedmice upala u jednu kuću u Brčkom i tamo pronašla čak 31 dete. Deca su bila u strašnim uslovima, bez dokumenata, bez jasnog identiteta i postoji sumnja da su žrtve trgovine ljudima. Ceo slučaj otkriven je zahvaljujući hrabrosti jedne devojčice koja je pobegla i potražila pomoć. Njena sudbina, kao i sudbina ostale dece iz ove kuće, sada zavisi od sistema koji mora da reaguje brzo i odlučno. Dok nadležni preuzimaju brigu, devojčica koja je pokrenula razotkrivanje ovog užasa izgovorila je samo jednu želju, ljubičastu haljinu. Toliko jednostavna molba, a toliko govori o njenom dosadašnjem životu. Kako je moguće da se ovako nešto dešava u našem društvu? Ko je odgovoran? Ovim mališanima je potrebna pravda, sigurnost i ljubav, a ne da postanu samo još jedna tužna statistika. Ova priča nije samo priča o užasu i strahu, već i o neverovatnoj hrabrosti jednog deteta. Devojčica koja je pobegla iz kuće strave u Brčkom, gde je policija pronašla čak 31 dete, za koje se sumnja da su žrtve trgovine ljudima, uspela je da razotkrije nešto što se odvijalo u senci društva. Njena skromna molba, ljubičasta haljina, odjeknula je poput tuge u srcima svih nas, jer iza te jednostavne želje krije se čitav život bola, neizvesnosti i patnje. Koliko dugo su ova deca živela u neljudskim uslovima? Ko su oni? Da li ih neko negde traži, ili su ukradeni iz života bez ikoga da ih oplakuje? Vlasti su preuzele brigu o njima. Crveni krst Brčko distrikta uz finansijsku pomoć vlade obezbedit će im osnovne uslove za život, dok će pododel za socijalnu zaštitu preuzeti starateljstvo. No, postavlja se pitanje, da li je to dovoljno? Zamislite samo, deca su pronađena u kući iz koje niko nije smeo da izađe. Deca čiji su identiteti još nepoznati, deca bez sigurnosti, bez oslonca, bez roditelja koji bi ih zaštitili. I među njima jedno malo biće, jedna mala duša, koja nije tražila ništa veliko, samo ljubičastu haljinu. Kako se osjećamo mi kao društvo? Kako se osjeća policija, koja zna da je zadatak pred njima ogroman, a javnost traži odgovore? Ko je kriv? Ko je odgovoran za to što je 31 dete godinama bilo zarobljeno u noćnoj mori? Iako su osumnjičeni Zahida Đogo i njen sin Alija već u pritvoru, ostaje pitanje, da li su oni jedini koji stoje iza ovog užasa? Da li su deca zaista sada sigurna ili je ovo tek početak borbe za istinu? Mi ne smemo zaboraviti ovu priču. Ova deca ne smeju biti samo broj u statistici. Ne smemo dozvoliti da se jedno dete ponovo nađe u ovakvoj situaciji. Moramo tražiti pravdu, moramo tražiti istinu, moramo se boriti da se nešto ovako nikada ne ponovi. A toj maloj devojčici, toj hrabroj devojčici, moramo pokazati da svet može biti lepši. Da se njene želje mogu ostvariti. Da ljubičasta haljina nije samo komad tkanine, već simbol života koji zaslužuje, života u kojem će biti voljena, sigurna i slobodna. Ne zaboravimo ih. Pratite naš kanal za više informacija. Podržite borbu protiv trgovine ljudima. Jer svako dete zaslužuje ljubičastu haljinu i mnogo više od toga.